Već od ranije vam je poznato da je studio Radio Televizije Santos kao emisija Vikendica Pet Friendly Studio, tako i ovoga puta imamo goste i na četiri noge. Sa nama su Aki i Cole psi koji zajedno sa svojim vlasnicima najavljuju danas sedmu izložbu, dečiju izložbu pasa svih rasa. Sa nama je i Vladimir Vujin, predsednik kinološkog društva Zrenjanin, inače organizator ovog događaja. Vladimir, dobrodošli u Vikendicu. Svi dobrodošli, deca, svi vi i vaši ljubimci. Dobro, rekli su hvala. Vladimir, evo sedmi put po redu biće održana Narodnog vikenda 24. tačnije septembra u parku Prijatelja dece. Tako je, kao i svaki godine Kinološko društvo Zrenjanin nikad ne zaboravlja svoje najmlađe članove i sugrađane grada Zrenjanina, tako da kako se približi septembar, približava se i njihova izložba pasa koja sad već mogu da kažem slobodno prerasla u neku tradiciju. Eto, sedmi put za redom Kinološko društvo Zrenjanin organizuje za naše najmlađe građane Zrenjanina izložbu pasa mešanaca i rasnih pasa, što znači da svi... Da, zanimljivo je to što ste prosto napravili dostupno svoj deci, kogod sada imaju, zapravo ne mora biti ni rasni pas u pitanju. Pa tako je, zato što mi već četvrtu godinu za redom organizujemo nacionalnu izložbu pasa svih rasa u Zrenjaninu, koja je isto vrlo uspešna i u samom vrhu srpske kinologije, ali isto tako nam je žao dece koja nemaju ljubimce koji mogu da se izlažu na takvim manifestacijama i onda smo rešili da i njima napravimo nešto gde bi oni mogli... Koliko obično bude tako? Koliko bude dece i ljubimaca? 30 i 50 pasa uvek bude i plus gledaoci. E sad, to pretpostavljamo da i nije takmičarskog karaktera? Pa mi napravimo da bude takmičarskog karaktera, da svako dete može da svima obezbedimo neke nagrade, tako da svaki učesnik dobije medalju, a u svakoj kategoriji napravimo po tri najlepše i dobiju i pehare, iznesemo im postolja da mogu deca da se slikaju na postolju. Znači, ipak im znači da dobiju i tu nagradu za najbolje. Moraju da pokažu bar nešto. Dobro, evo da čujemo sada malo ovog dečaka, kako je tebi ime? Aleksa. Aleksa, ima Akija, je li tako? Da. Sam dobro razumela. Dobro, Akija pudla. Koliko ti Akija ima ovaj godina? Češ da kažeš nešto o svom psu? Dve. Dobro. Je li ti vodiš računa o njemu? Ponekad. Ponekad? A verovatno tata više, jel? Da. Jel da? Ili imaš još nekog psa u svom domu? Imaš nekog ljubimca? Ili samo Akije? Još tri velika. Još tri velika. Dobro, oni pretpostavljam bili su preveliki danas za studio. A hoće Akije ići sledeće nedelje na izložbu? Da. Dobro. Kako ćeš ga pripremiti? Pripremit ću ga da ne laje. Danela je, pa vidim Danela je, on je ovde dobar, malo jeste sad, postane, inače psima veoma brzo toplo ovde, verovatno od reflektora i vidim da se ženi, ali ovako zahtevano, on voli da te si igra, da te sluša, hoće? Čega se najčešće igraš s njim? Bacimo kosku. Aha. Ili loptu. A gde spava? Spava neka s tobom u krevetu? Ne, spava samo dole. Ili u kućici, ili u njegovom skloništu. Aha, dobro, dobro. A ovi veliki isto pretpostavljam ne spavaju u kući? Ne. Ne, nikako. Dobro. Da čujemo sada ovog šarmantnog momka. Kako je tvoje ime? Pavle. Pavle ima, kako se zove, Cule? Cole. Cole. Cole je mnogo šašao, moram da priznam. Jako je lutkast i sladak. Hoće da nam kažeš nešto o njemu, koliko on je star? 8 meseci. 8 meseci, pa ona je još u neku ruku beba, jel? A zato je tako možda lutka, ili će takav i ostati? Šta ti rekao? Ne znam. A kaži mi, koliko je on zahtevan? Koliko teško se održava, ajde kažemo? Šta je njemu potrebno sve u toku jednog dana? On hoće, šta on hoće? On hoće šta radi. Ne postoje nikakva pravila, jel? Čekaj, jel se bavite njim, jel ga dresirate? Pa ponekad donosi loptu. Donosi loptu, to ste ga naučili, dobro. A šta jede i koliko, jel jede puno? Da. Jel ga hraniš ti, vodiš računa njemu? Ponekad ja i ponekad tata. Aha, a koga šeta, koga izvodi u šetnje? Pa ja i ona. Aha, to ti je sestra? Da. A jel da, dobro, pozdravi za sestru. A kod koga više voli da bude, kod vas dece ili kod roditelja? Kod dece. Kod dece, jel da? On delo je mnogo zabavan. Čega se igrate s njim još? Pa on
Trčimo s njim. I on ide sledeće nedelje naravno na izložbu sa vama. Jel ste učestvovali ranije nekad na ovoj izložbi? Ne. Ne, sad po prvi put. Ti jesi, pretpostavljam, da. I kako bude na toj izložbi? Super. Super, jel? Bude zabavno. Puno dece, puno pasa. E, vidi ga. Hoće da ti iskoči u krilo izgleda. Dobro. Bude dobro. Da, Vladimire, pretpostavljam da su prijave i dalje u toku, tako? Tako je. Što se tiče prijava, to deca sama određuju i tako smo napravili, pošto naravno za njih nema kotizacije, nema ničega, potrebno im je samo dobro raspoloženje. Mi ćemo se potruditi da im obezbedimo sve što budemo mogli što se tiče nagrada, da napravimo što zabavniji program. Prijave su na dan izložbe, kad budu došli, samo se prijave ispred ringa i mogu da uđu u ring, tako da bukvalno ništa osim dobre volje i kućnog ljubimca ne treba. I dobrog vremena, to ne bi bilo loše da bude. Tako je, nadamo se da će biti dobro vreme, sve ostalo je, što bi se rekla, naša briga. Da, u koliko sati počinje sam u 15 časova, 24. u 15 časova, potom vam ljudi eto malo se odmore posle nedeljnog ručka i da dođu malo da se zabave. E, divno, hvala vam puno što ste bili... Hvala i vama na pozivu, eto ja bih iskoristio priliku da se zahvalim Radio Televiziji Santos na podršci dugogodišnjoj, šta god da pravimo i da organizujemo i za decu i za izložbu, Radio Televizija Santos je uvek uz nas i hteo bih ako mogu da pozovem sve zainteresovane koji su raspoloženi da pomognu da obezbedimo deci što bolje nagrade, da se jave Kinološkom društvu Zrenjanin, znači nisu potrebna materijalna sredstva, nego bukvalno šta oni misle da će deci biti najzabavnije, da napravimo što je veći fond nagrada za decu. Eto lijepo. Mogu da se javili na broj telefona 064-811-6842 ili na mail Kinološkog društva zrenjanin@gmail.com. Ja se nadam da će se naći ljudi dobre volje, oni koji vole tako životinje, odnosno pse, to imamo još nedelju dana. Naša deca su u pitanju, pa da im obezbedimo što lepši ugođaj. Ako ne prvi, vidimo se onda sledeće nedelje. Naravno, hvala vam. Hvala vam. Jednom i lepo se provedete na izložbi, važi? Obećavate?